Ja stvarno vjerujem da stanje... Ma dobro, nema što šta vjerovat, to je ono činjenica. Stanje u našoj zemlji je idealno, šta nije? Afrikanci bi nam pozavidili na standardu i sve to. A? Ali mi se nećemo žaliti, da vam kažem, Bog je dobar. I ako stanje nije dobro, Bog je dobar. Šta to znači? To znači da Bog loše stanje okreće u dobro. On naš plač okreće u ples, u igranje. I to je Bog koji mi služimo. On je otac svakovrsnog milosrđa i utjehe. Bog nas usreće kad se najmanje nadamo. I on je dobar svima koji ga traže, čak i onima koji ga ne traže. Kaže da njegova kiša pada i pravednima i nepravednima, dobrima i zlima. Možete misliti da njegova kiša pada zlom čovjeku. To je Božja milost. Bog je dobar. Čak kaže prema nezahvalnima i zlima. Zamislite to. To je nevjerojatno. A koliko je tek dobar prema nama koji ga štujemo. Ja bih stvarno volio ovog jutra, kao i svake nedelje, ali svako jutro je nekako posebno za sebe i svako vrijeme okupljanja, kad se Boži narod zajedno okupi. Mi se ovdje ne okupljamo da budemo na čisto oko denominacije, organizacije, oko mene ili oko ovih ljudi koji tu nešto sviraju ili ja koji nešto govorim. Ne oko toga, okupljamo se ovdje oko Isusa. Samo oko Isusa. I blagosiljamo sve one koji se danas okupljaju oko Isusa. Da im ono otac svakovrsne milosti ovog jutra da milost. Jer nas ništa drugo ne može pokrenuti s mrtve točke osim njegove milosti. Naš trud, naš znoj, naša dobra djela, naši postovi i molitve su dobri da skidamo kile. Ali to neće promijeniti puno stvari. Čak ja sam upoznao jako puno ljudi koji poste i moli, onda budu puno oholiji nego što su bili prije nego što su počeli moliti i postiti. I znaš ono, ja postim i molim, ja sam bolji od tebe. Sve u ovoj zemlji duhovno se izokreće u ludost. To je naš dar. Da ono što nam je Bog dao, izokrenemo u ludost, u predstavu, u zabavu. I mi to nećemo raditi, okej? Nego ćemo stvarno ostati prizemni i molit ćemo se da nam Bog da milost. Da nas u svojoj mudrosti vodi, da iskusimo njegovu silu, da iskusimo njegovu ljubav ovo jutro, da nas njegova ljubav transformira ovog jutra, da promijeni naš način razmišljanja, da promijeni naš način govora. To samo on može. Ja ne želim stavljati pritisak na nikoga, dovoljno pritisaka imate i od samog života, života, egzistencija, to sve nameće pritiske, ali Bog nije tu da nam kaže mi bi trebali, mi bi morali, nego da Bog kaže daj dođi da te jednostavno ispunim, dođi da skinem to s tebe i da se ispuniš radošću. Jučer je bilo super. Ja, naravno, ja idem spavat u 8, tako da ja nisam mogao gledati utakmicu, ali sam je odslušao u svakom slučaju. Znači, sve, ono, kako sam legao, ja živim u centru, onda sam čuo i znao sam gol. Onda, ne, sam znao, fulali smo neku, propustili smo neku dobru priliku. Onda, to, onda, ne, i tako ono. I kad utakmica završi, sam se rekao, Bože, daj da zaspe, molim te. Ja se jutro moram dignuti, lako njima, oni će divljati tamo. I spavat će do podne. Ali stvarno, evo, ja razmišljam o tome, ne da je pogrešno navijet, odmah se pojavljaju ono duhovnjaci, znate, joj, kad vidiš te komentare, to je katastrofa. Ljudi izvan konteksta, ono, pa dobranci, treba slaviti Isusa, a ne radovat se pobjedi u nogometu. Znaš, ono, ajte, ljudi, ono, stvarno, ej, ajte, idite maltretirat hođu u džamiju, šta tu nas maltretirat, šta nije? Ono, ostavite nas, popustite, nek se ljudi raduju, ono. Dobro je da se ljudi raduju, ali samo ono što nije dobro je da toliko onu radost ljudi... Pa ovaj komentator je poludio jučer. Ono. Nemojte mi zamjeriti ništa. Ljudi, ljubite jedni, poljubite jedni druge. Ono, oprostite se, ono, ljudi si opraštaju dugove, čovječe, na teme pobjede. Ja se mislim, ono, dođeš tu, ono, ime Isusa Krista i ljudi ništa. Isus je uskrsno. Šta? Ko? Ono, 1-0, Mandžugić, je. Radost je u puno veća ovdje. Kaže, nek mi se desnica osuši ako ne stavim Jeruzalem vrh svake radosti svoje. Dan kaže, ako vidiš da nekako, kao da se suši ta desnica duhovna, ta naša duhovna snaga, ako ne dajemo Bogu ono mjesto kojemu pripada, se suši. Suši, postaje nemo. Duhovno postajemo pasivni, duhovno postajemo sterilni, ne dajemo nikakav plod. To je loše. I zato, kad se budemo ustali da slavimo njegovo ime ovog jutra, ajmo ga staviti i sve snage. Kaže da je David plesao pred Bogom i sve snage. Ono, neko bi rekao, pa šta ti to znači sve snage? Sve svoje snage. Igro je pred njim. I to ono, gotovo gol. Da ne bi neko se poveo za Davidom ovog jutra,
molim vas, ono, budemo pristojni, ipak mi smo u crkvi, lako njemu on je bio kralj, mogu reći što hoće. Danas bi te kralju hapsio da to radiš. Tako da, okej, jesmo spremni slaviti?